Danas u ovom videu sve što bacimo na pod duplira se. Ok, znači ja sad ću vam bakar nije pokazati. Znači sad kad uzem ovaj drt, kao što vidite imam samo jedan. I čim ga bacim ovako na pod, kao što vidite sad imam dva komada. Tako da obvezno ostanite do kraja, naš zadatak je da probamo da nađemo dijamanta što više možemo i da postanemo bogati. Pre nego što krenemo dalje ljudi, obavezno bacite like i subscribe. Znači imate 5 sekundi, idemo brzo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Razvalite taj like, razvalite taj subscribe. I ako uspete napišite jesam dole u komentarima. I također još jedno važno obaveštenje jeste da u sredu u 8 sati uveče radim live stream da ću vam podeliti čak dva Minecraft premium akaunta i napravit ćemo jedno nevjerovatno takmičenje. Ukoliko želite da gledate taj live stream, imat ćete dole link u opisu gdje možete da dođete, tako da vidimo se u sredu u 8 sati i dođite da osvojite premium. Ok, bakar, ja sad još si spreman da idemo da vidimo, da uzmemo što više stvari, možemo da postanemo najbogatiji u Minecraftu. Može, ajde, spreman sam. Ok, pazi. Znači imamo vrt, vamo imamo selo, ćemo da odemo prvo do sela, zato što mislim da je najbolje da idemo do tamo. Čekaj, dim, evo ga ovdje weed seed, da vidim da li radi za to. Ok, evo sad sam bacio i sad bi trebalo da imam 8, imam 4, ok, sad vidimo koliko ću sad imati. Evo sad imam 8, znači bukvalno se sve duplira koliko je ovo dobro. Znači bukvalno nikada ne možemo da ostanemo bez ikakvih stvari ukoliko smo dovoljno pametni. Za početak nam treba prvo drva, tako da ćemo da uzmemo drva. I dovoljno nam je samo jedno drva, ok, znači uzmem samo jedno drvo ovako. I to je to, ja sam pobedio, evo sad kad bacim sad imam, koliko sad, evo dva, sad kad opet bacim sad imam 4. Koliko imaš sad 4, da, evo sad ja opet bacim imat ću 8. I sad opet kad bacim imat ću 16 i bukvalno, ja, znači ovo je pro up, zamisli sad da su ovo dijamanti, a nije oak log. Ja već imam stack, znaš? Evo ja ću još malo, evo uskoro imam ja stack. Evo, ajde sad ćemo čisto for fun da napravimo 5 crafting tabla i sad samo bacim ovako crafting table i sad imamo 10. Gledaj sad, imamo 10 crafting tablova. Ok, gdje se većamo da ih postavimo, ali što da ne možemo da flexamo. Ok, da ovako postavimo sve crafting table. I ajde, trebamo da napravimo sad prvo toolove. Znači, znaš kako je, ja ću uzeti napravit ću samo jedan tool i bukvalno ti bacim i ti sve imaš. Znači, ne moramo da pravimo duplo, Evo može, tako nam još i lakše. Ok, znači imamo jedan wooden pickaxe, sad bacim, imamo dva pickaxe ljudi, pogledajte vi ovo. Evo, izvoli, sad ću ti opet baciti i sad ćeš imati dva komada. Sad ćeš imati dva komada. I evo ga sad, taj imaš rezervni, evo sad, imamo i ovaj cobblestone, pošto kao što svi znate, treba nam cobblestone, zato što je drvo jako, jako loše za pickaxe. Sad samo bacim ovako cobblestone i sad koliko imam komada, 6, bacim 12, i sami vidite gdje sad ovo sve ide, tako da ajde malo ćemo da iskopiram ovih cobblestone blokova. Ok, evo ga, mislim da je ovo sasvim dovoljno i sad mogu da napravim alatke kao što su pickaxe, mi bolje treba, treba mi sekira i to je bukvalno to. Ok, ja imam sve, ili ti imaš sve što ti je potrebno? Imam, pa čekaj da napravim samo još jednu sekiru. Misliš da imaš sekiru? Pa čisto mi se nađe, da. Ajde, ajde, može. E sad, znaš šta je još jedna stvar što sad nama predstavlja problem? Trebamo da uzmemo hranu. Evo, imamo ovdje bale. E, imamo bale, znaš kako? Uzmemo što više bala, napravimo što više stekova hleba i samo dupliramo. Gledaj sad ovo. Znaš kako, ajde mi sad daj sve te bale što imaš, u stvari ne moraš da mi daješ, ja samo bacim ovako na pod i ajde imamo koliko imamo, imam 32 i sad kad bacim imat ćemo 64, bukvalno imamo hrane koliko hoćeš, šta će se desiti kad bacim 64, koliko ću dobiti, dobit ću dva steka, pogledaj ovo, mi imamo hranu sad zauvek, na bukvalno više ne treba ništa, tako da ništa, ajde sad ću da napravim hleb, a jao, pogledaj ti koliko mi stvari ovdje imamo, znači ti ne možeš da vidiš moj inventory, ali ne, mi imamo previše hrane, evo izvoli ovako, evo tebi sve ovo. I sad si dobio sve duplo, koliko imaš stekova hleba? 3 steka hleba, o tome ti pričam, znači bukvalno je ovo najbolji mod koji smo ikad igrali, sigurno. Tako ljudi, obavezno bacite like, obavezno bacite subscribe, da što je prezanimljivo. Ok, šta ima tu u čestu, ali ima nešto zanimljivo u čestu ili nema? Kompas i uzet ćemo kompas, znaš kako? Trebalo bi sad da idemo da krenemo da majnujemo, zato što kao što znate sami trebamo da pronađemo dijamante. A gdje dijamante nađemo? Pa u majnu. Tako da, ajde, ovdje negdje trebamo da pronađemo neku pećinu i mislim da je onda to. E, imamo svinje ovdje. Čekaj, trebaju mi svinje, zato što svinja je bolja hrana. Imamo više hrane jednostavno od njih. Ok, ajde, dođe vamo. To je to, imamo 3 komada ovih. Ok, idemo sad vamo prema kako zove pećini i vidimo se kad uđemo u neku pećinu. Au, kako se slabo vidi. E, dobro si to rekao. Zato što sad ovdje imamo ugalj. E sad, ugalj je jako dosadan za kopanje, to i svi sami znate. Tako da, evo daću tebi tu, kako se zove, zadovoljstvo da prekopiraš što više uglja možeš. Znači, koliko sad imamo? 12. Dobro. E, evo ga iron ovdje, ja ću uzeti iron dok ti kopiraš tu taj ugalj. E, može. Pogledaj koliko iron ovdje ima.
ti iskopaj Iron. Ajde, ajde, evo ja uzimam Iron. Jo, ljudi, pogledajte koliko Iron ima, ali ne trebamo sve to da kopamo, već samo uzmemo 4 komada i sad smo mi free. Po, evo sad, znači imamo, evo već 16 imamo. Evo već 32, samo da pogledamo i 32 Iron imamo. Stack Irona. Stack Iron imamo, bakarni. Ok, evo sad sam bacio dva... Napravim sad ove nove alate. Dva stacka. Sad imamo evo 4 stacka. Ne, ne, 3 stacka. Evo sad ćemo imati tek 4 stacka. Ok, ajde, ubacujem ovde. Ok, odlično. Au, znaš kako, trebao sam da uzmem da je bacim, pošto nam treba malo više komada. Treba nam malo više komada. Samo bacim ovako na pod i to je to, mi smo rešili. Evo, baš ovako. Tako isto možeš i baklje da radiš, samo baciš sve. Ok, evo ih pečnice, to je to, imamo sve što nam treba. Ja sam pokupio. Da, evo, izvoli. Evo, sad imaš 64. Sad imaš 64. Znaš kako, ajde, ubaci, ubaci coil taj da u ove pečnice, pošto nam treba. Bro, ček sam molio još da ga dupliram. Ajde, ajde, dupliram ga i onda ubaci i onda kad budemo ispekli sav taj iron, onda ćemo moći da, onda ćemo moći da iskopamo dijamante. I čim budemo iskopati, zlato sam našao. Ne, ti mene zadaš da sam našao zlato. Znači, znate sad koliko možemo da imamo beskonačno zlatnih jabuka, zato što smo našli ovo zlato. Tako da, okej, okay, hoće da sad ovde peći, a mi bi mogli da krenemo dalje, da nastavimo da kopamo, pa da vidimo gde ćemo da završimo i da li ćemo uspjeti da pronađemo neke dijamante. I ovde je ogroman ravin i mislim da, da ovde sigurno ima negde dijamanti. Ok, pa mi čekamo da se ovo ispeče, a mi smo glupi, mi možemo samo da uzmemo jedan iron ingot i to nam je dovoljno, možemo samo da kopiramo i to je sad bukvalno to. A da, ja sam već zaboravio. Mi, znači, bukvalno ne iskorišćamo mod kako treba. Ok, evo ga sad imamo 32 komada, sorry, naj napravit ćemo 64 da napravimo full oklope i to, i onda idemo da se pucimo tamo u onoj ravine, vidimo da li stvaro tamo ima dijamanata, evo napravit ću nam oklop, ovako, i napravit ću samo po jedan, i onda je to to, kad ja budem bacio tebi sve će ti se dupira, sad ću ti ja napraviti i aletki i sve da imaš. Ok, evo idemo ovako, to je to, ovo nam treba i još ovo. Ok, super, to je to, evo ja sad tebi sve ovo kad budem dao, tebi ću se ovo dupirati i ti meni samo moraš da vratiš to što sam ti ja dao. I to je bukvalno to, samo obuci to prvo na sebe, evo pogled, full si, full si, evo ti sam meni kad si bacio, sad ja isti imam kako se zove sve full. E, to je to. To je to, to je to, samo mi treba još i aletki da mi daš. Iron pickaxe i, i sekiru i nastavljamo vamo da idemo u ravin da vidimo da nešto ima, ok, evo ga. To je to, top, hvala. One, idem, idem, ovdje? Ajde vidi, tu ima kako se zove gold, ali to nam ne treba. Zlato, zlato, zlato. Idemo, idemo vamo da vidimo šta ovde ima, ovde u ravinu ima sigurno nešto dobro, bakarni, vidim dijamante, vidim dijamante. Kako da skočim tu, samo u vodi, ili da? Da, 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 samo vodu skoči. Od shadera baš slabo vidim i onda ne mogu da procim da li... Aaaa, teo sam da te prankujem, teo sam da te prankujem, koliko ti je ostalo? Srce jedno mi ostalo. Srce, teo sam da te prankujem. Okej, pazi, vamo je dijamant, moramo da budemo jako pažljivi. Kako ćemo da uzmemo? Treba nam voda. Stani, treba nam vodu da uzmem, da ugasimo po lavu. Imamo dovoljno, imam ja kod sebe stack i nešto. Okej, evo idemo gore, treba da uzmem sad ovako vodu. Ok, to je to, i ljudi, prošli smo sad dijamante, sad smo bukvalno najbogatiji ovde. Ok, to je to, znaš šta je sad fora? Mi ne znamo da li ima ispod, da li ima ispod... Pazi, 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 ima nešto ispod. Čekaj, ovako ćemo morati. A kako ćemo sad moći ovo da iskopamo? Ništa, idemo na rizik, a? Čekaj. Može, ajde. Ajde, daj mi ovaj dijamant, please. To je to, imamo dijamant, imamo dijamant, to je to, poslali smo bogati, poslali smo bogati, ne, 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 oća. To je to, ne, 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 ne možeš ti da dobiješ dijamant moj. Polako, samo sekund, mora da se strpiš, sad kad smo postali bogati, šta da ti kažem, evo tebi ove stvari, ove tebi stvari trebaju. A jao, pogledaj ti sad koliko ti tu stvari imaš u stvari. Ok, evo bacamo sad ove dijamante, sad imamo već dva steka, bukvalno smo postali najbogatiji s ovim. Čekaj, koliko sad imam, 3 steka. I bakar ti ne znaš koliko smo mi bogati. Sad kad probacam sve ovo, gledaj sad ovo, koliko ima ovde? Ma da, mi smo sad najbogatiji trenutno ovde, znaš? Da, daj da vidim ja te dijamante. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, sve ti ovde dajem. Pogledaj koliko mi imamo dijamante, sve si uzao. To je to, full inventor dijamanata, to je to. To je to, to je te, džabe ti ti dijamanti. Ne. Kad ne znaš, kad ne znaš. Ništa, obogatio si se ljudi, uzao sam dijamante, izdao sam bakarnog, da li je to neki rat uskoro, vidjet ćemo. Ovo ne postite kanal od bakarnog, li će biti dole u opisu, izbacit ću video sa mnom. Mi se vidimo i veliki, veliki pozdrav, nadam se uživali i čao.